biračko mesto broj 10, tako, Tanasko Rajić 2. Gospodin Živkoviću, vi ste predsjednik biračkog odbora. Da li je na vreme otvoreno biračko mesto, koliko ima upisanih birača, koliko je glasalo, sada je 13:15. Ako biračko mesto broj 10 u gimnaziji je na vreme izvršilo sve pripreme koje su trebale po pravilniku o radu, tako da smo 7 sata otvorili biračko mesto i prvi birač je došao i izvršena je kontrola glasačkih kutija. Sve je bilo u redu, do sada je izlaznost prosečna, znači do ovog trenutka 260 birača je došlo, to je negde 25%. Koliko ima upisanih? 988 ima upisanih birača. Da li ste imali kontrole nekakve? Bilo je ova opštinska komisija, dolazili su i imamo tu sa strane kontrole. Nije bilo nepravilnosti? Nepravilnosti nije bilo, mi smo tu svi da sprečimo to neke ili da pomognemo gde ne treba, nepravilnosti nije bilo. Ono uobičajeno pitanje, da li ima ljudi koji ne mogu da dođu, da je potrebna komisija se napravi? Bilo je i to, znači po planu rada do 11 časova smo prikupili podatke i trenutno je, da kažem, ta komisija koja je formirana sa moje strane na terenu, znači da ti 8 su prijavljena.